Vidjena! Vidjenice, ljubavi su priče, kad ćeš da se vidiš? Ali ne kapiram čemu te priče. Pre 10 dana, kad si ga zove da dođe kod tebe. Istipo si se žestok. Pa spavaju kod tebe u krevetu. Vrlo. Ne znam, Mare, nemoj sa mnom, rekla sam ti već jednom, nemoj meni te fore, aj života. Nemoj ti meni, ja te lepo pitala, brate, ti meni devoj. Ne znam, čemu te problem, brate, nemoj sa mnom te reality priče, molim. Kako je kao devoj? Daj mi cigar, baš ne cigar. Tebe ne vreće. Mama, nemojte se.